Ovo je E99 dron sa Temua ili AliExpressa, zavisno se od kog dobavljača berete, sa kog sajta ga naručujete. Izuzetno je lak i loš, što bih ja rekao sad. Nemojte da kupujete ovaj dron zato što prvo jeste jeftin, ali je jednostavno težak za upravljanje. I meni se desilo da posle samo jedno 30 minuta korišćenja samog drona, kao što vidite, jedan motor je izgoreo i morali smo da naručimo zamenski deo. Što se samog drona tiče, izuzetno je lak, samo 92 grama sa baterijom, bez baterije 73 grama, koristio ovu bateriju 1800 mAh koja traje 5 do 8 minuta maksimalno, zavisno što da koristite. Ima dve kamere, od kojih ova donja po meni ne služi ničemu, zato što kada poleti, on jednostavno šeta na svoju stranu, leti kako on želi, maltene. I ova kamera je loše kvaliteta, stavit ću vam video koji smo uspeli da snimimo sa njim, da vidite u nastavku videa. I to je to. Moja preporuka, nemojte da kupujete ovaj dron, kupite neki malo skuplji sa Temua ili sa AliExpressa, zato što jednostavno jedino što je istina jeste da on leti. I to je sve od njega.